Dobro veče, hajmo da i večeras ljubav može. U novom videu pod nazivom Podrži me. Dragi moji, svi oni koji volite ovaj kanal, znate vrlo dobro koliko ja pričam o knjigama i koliko je velika moja ljubav prema knjizi. Ali sigurno sam da je svako od vas imao one trenutke kada mu se ne čita, kada ima pregršt knjiga koje je započeo, a nije završio. Pa tako te trenutke imam i ja sama. Danas pričamo o onome šta nismo pročitali, šta nismo završili i o podršci koju možemo jednim drugima da damo na ovome putu. I postoji jedna knjiga za koju meni je žao, koju vučem još, da kažem pod znacima navoda, još iz prošle godine, a to je knjiga Čovek po imenu Uve. I onaj ko prati moj Instagram profil, a ima vas, pa ste mi pisali šta se desilo, gde je Uve. Uve je i dalje tu, ali je na polici. I meni je jako žao, to je jedna fantastična knjiga, čak mi je malo i sramota. Zato što gde god odem, svi mi pitaju, jel ti se sviđa Uve, vidim da si ga čitala, jer sam na svom Instagram profilu letos, kad sam bila na Korčuli, stavila sliku kako ovu knjigu čitam. I ova knjiga jeste bila sa mnom na plaži na Korčuli, ona čak i može da se osjeti miris morske soli. Zato volim knjige, jer nose u sebi miris onih prostora na kojima ste ih čitali. I to je knjiga koju ja, nažalost, nisam pročitala. I meni je želja da u ovom videu budemo iskreni prema sebi, da kažemo sebi, ok, ja ovu knjigu nisam pročitala, ali hajde da podržimo mene druge i da to uradimo u ovoj godini. I slobodno možete ispod videa pisati o tome koje knjige vi niste pročitali, a na primjer želeli biste i zašto ste našli uvek neki izgovor za to da je ne pročitate ili da je ostavite i odložite na policu. Ja sam za ovu knjigu konkretno nekako bila mi u jednom trenutku malo dosadna i kad sam se vratila sa mora, pošto sam bila u tom nekom letnjem režimu života, nikad nije mi se uklapala u moj životni ritam i prosto odlagala sam je, odlagala i na kraju ona ostala nepročitana. Ne volim da ulazim u novu godinu sa stvarima, obavezama i nekim neračićenim računima i zato sam obećala sebi da ću ovu knjigu obavezno pročitati. U tom smislu i u toj podršci, u tom smislu želim da osetite i vi koliko je bitna podrška. Bitno je, zato ja i snimam ove videe. Ne samo da bih vam pričala o tome šta sam ja sve čitala, a šta vi, na primjer, da imate te osjećaje da i vi niste, nego evo ovim upravom video želim da vam pokažem da i postoje knjige koje ni ja nisam pročitala, a želim da i vi mene sada, evo, na primjer, podržite da ja pročitam. Podrška je generalno u našim životima veoma važna. I kad god sam bila na nekoj životnoj prekretnici, ovo je banalan jedan primer, čitanje knjige, ali kad god sam bila na nekoj životnoj prekretnici, podrška meni bliskih osoba mi je mnogo značila. I šta mi je, pored ljudi iz mog okruženja, šta mi je tu mnogo pomoglo? Pomoglo mi je pre svega to neko obraćanje i podrška koju dajem sama sebi. Naravno, bitan faktor je u tome i osobe koje vas pokrenu ka tom prvom koraku, ali meni je također bila veoma značajan jedan metod pisanja. Ja sam samoj sebi se obraćala i pisala dnevnike i kroz taj vid podrške sam nekako te dane u kojima mi se nije čitalo ili nije radilo, u tim danima sam sama sebi bila podrška. I zato je veoma važno da imate, na primjer, neku beležnicu. Moja trenutno je beležnica evo ova, zato što mi se dopada naziv Veruj, bit ćeš neuzastavljiv, a moram vam pokazati šta sam kupila juče. Ovo je hemijska, evo pogledajte. Pogledajte, molim vas, dizajn ove hemijske. Šta kažete? Ja sam se oduševila. Znači, hemijska je fenomenalna i onda ujutru napišem sebi par nekih lepih rečenica, čak se slaže evo uz ovu knjigu.
Tako da mislim da će me ovo inspirisati da sada nastavim čitanje i da prosto nekako dam sebi energiju za sve ono lepo što mi dolazi. I kada sa ovakvom probajte, kupite ovako neku ludu olovku hemijsku, radite nešto drugačije, nešto neobičnije. Vidjet ćete kako će vam doći neke pozitivne stvari. Evo, meni je prva pozitivna stvar došla da priznam sebi, ok, nisam pročitala ovu knjigu, ali pročitat ću je. Dajem sebi dozvolu da nešto nisam uradila onako kako sam želela. Znači, dajte sebi dozvolu, priznajte sebi, ok, nisam uradila onako kako je možda bilo, kako sam želela, kako sam planirala, nemojte nikad kako je trebalo, jer uvek to kako je trebalo određujete vi sami, ne dozvolite da vam bilo ko drugi nameće neko mišljenje ili neki sud ili neko pravilo. Znači, pomozite sebi u tim trenucima. Prvi korak ka toj nekoj pomoći, ka boljem sebi, jeste da priznam u redu, nisam pročitala ili, na primjer, nisam naučila, ali već sledećeg trenutka ja tu situaciju mogu da popravim. Isto je tako i sa učenjem, jer mnogi studenti mi se obraćaju da započnu, na primjer, ispit, pa da im onda opadne koncentracija. Gurajte sebe baš upravo kao onome što vas nervira. I ja sam baš sada trenutno u fazi učenja nekih ispita i ima jedan ispit koji mi je dosta onako težak i nekako nisam imala verziju prema njemu, ali kada sam čula za naziv ispita, pošto znam studente koji su prošli taj fakultet, mom učenju nikad kraja. Ja sam mislila da sam ja završila učenje kad sam završila sve one moje magistarske, doktorske, ali dobro. Ovo je nešto sasvim drugo. I ja sam vama pomislila, ja, taj ispit ne znam kako ću, težak je, znam da su to svi padali. Ali sam sebe, uzela sam baš prvo samo taj ispit da učim. Zašto? Zato što želim sebe da nekako, primetila sam da upravo ono što me na neki način, ne mogu kažem plaši, ali što me koči, želim da idem ka tome, želim to u sebi sebe da podržim, u sebi da prelomim. Znači, podržite sebe tako što ćete priznati svoje slabosti. Ok, slabosti što sam bila lenjem pa nisam pročitala ovu knjigu prošle godine, ali ja mogu to da popravim već u sledećem trenutku. Zato hajde da podržimo jedne druge, nemojte da budemo jednim drugima kritičari. Želim da ovaj video bude prava motivacija za one koji se sada možda nalaze u nekom čudnom periodu, ne osjećaju se baš najbolje ili ne znaju kuda ili su dosta kritični prema sebi. Kritika vas neće nikuda odvesti. Ja jesam za racionalno sagledavanje naših koraka i poteza koje smo povlačili u prethodnom periodu, ali za kritiku nisam. Više sam za to neko priznavanje činjeničnog stanja. Kritika nikako. I uvek možete i pored pisanja i razgovarati sami sa sobom. Meni je pisanje, zašto sam se ja odlučila zapravo i vratila svom pisanju, zato što kroz pisanje mogu da iskažem upravo sve one stvari koje možda ne kažem i kroz videa ili za koje nemam vremena u toku dana. Pisanje jeste jedna vrsta terapije, to ste videli u mom prethodnom videu i o tome možete i tamo da se informišete. Znači, gurajte sebe ka učenju, na primjer, stranih jezika. Evo, poznije čujete špansku muziku, ja španski obožavam i moje sledeće, obećavam, sledeća stanica ka boljem sebe će biti učenje španskog jezika. Ja sam španski jezik i počela da učim, ali uvek nekako nađemo taj neki izgovor pa ne završimo. Počela sam paralelno da učim španski i italijanski, pa sam i onda predložila da se odlučim za jedan. I naravno, pošto sam tada imala posao koji mi je dosta mene uzimao, ja na kraju nisam ni jedan od ta dva jezika odlično naučila, ali super znam španski, ali ne znam ga toliko dobro da bih mogla sada da kažem da ga pričam perfektno, ali ja sve što radim želim da uradim onako kako treba. I evo, podržimo jedne druge na učenje, podsticaj, ajde da budemo jedan drugome podsticaj za čitanje, za učenje i neka upravo naziv ovog videa bude možda upravo prva rečenica u vašem dnevniku. Naprimjer, možete sebi da napišete, ja često pišem sebi, Goco, podržavam te, ili, naprimjer, danas sam baš zapisala dok sam učila ispite, položila si sve ispite. Eto, neka ovo bude za kraj još jedna divna poruka. Budite mi dobro i vidimo se u nekom od narednih videa i ne zaboravite da gde god da se sada nalazite, šta god da radite, znajte da ljubav uvek može. Pozdrav i laku noć!